Ćao svima, dobrodošli u moj novi klip. Danas su konačno došli na red Mazde. Tako da idemo sada da ispričam šta ću raditi sa Mazdama, sa jednom Mazdom, sa drugom Mazdom, tako da uživajte. Prvo da krenem od Mazda RX-7 FB SA22. Šta je plan sa njom, to ću doneti odluku veoma uskoro, zato što iskreno ne trebaju mi dva project auta, ne mogu da se fokusiram na oba lepo, tako da je verovatno u planu da se proda FB. Šaljite neke ponude, ko zna, ako bude bila neka dobra ponuda, možda i baš vama prodam jednu, mislim FB-a. Međutim, naravno, bilo bi lepo i da se ona sredi, ali treba i novci za vankela, tako da to je glavni prioritet. FB je inače odjavljen, prevezen je na moje ime, plaćen je prenos, sve je regularno, motor je uveden u saobraćajnu, tako da faktički koga sredi može odmah da ga vozi, tačnije da ga registruje, da ga vozi, tako da je stvarno baš lepa ponuda. Dobio sam dosta pitanja i poruka gdje sam i nabavio Ferrari stvari, s obzirom da ih nosim sad već redovnije na klipovima. To možete nabaviti u Automika prodavnicu Zemun Promorska 2H. To je prodavnica mojih roditelja, prodavnica autodelova, i tu smo već 25 godina sa vama i pre 4 godine smo otvorili prvi co-branded Shell Ferrari shop, tako da uz kupovinu Shell ulja čak i ostvarujete 10% popusta. Ukoliko ste zainteresovani, možete otići na Instagram, na Facebook Automike i na sajt Automike, bit će link u opisu profila. I stigla je nova kolekcija, zapratite i mene na Instagramu @vukašinškrbić, izbacit ću nove fotke sa novom kolekcijom za 2021. godinu, uz najbolje ulje, najsigurnije da budemo za zimu. Što se tiče FD-a, Mazda je trenutno kod limara, radi se. Našao sam limara preko poznanika, dečko je radio u Americi par godina, u Hot Rodu, kucate na internetu, dosta vas verovatno već i zna. Gledao sam neke od njegove radove, stvarno, koliko sam video, mnogo to lepo izgleda, zadovoljavajuće, i verujem čoveku, i zapratite ga i na Instagramu. Tako da je Mazda trenutno kod njega. Evo, bacit ću sada i klipove šta je za sada uradio, neke delove. Mazda je generalno zeznuta za rad zato što ima mnogo oblih ivica i onda mora da se pazi da se radi na engleskom točku. Ko ne zna šta je engleski točak, snimit ću jedan klip iz njegove garaže da vam pokažem kako se i radi na tome verovatno. Uglavnom se rade rezervoari, krila, bilo kako savijanje lima se radi preko engleskog točka u suštini. I trenutno je plan da, evo, kroz par dana nađem vremena da počnem da sređujem trap, evo ga trenutno ovdje ispod mene. Moram da počnem da rasklapam jer brzo će proći vreme za koje treba da se uradi limarija, i tako da, a ima puno stvari da se uradi, tako da, eto, sledeće na redu je trap, da se rasklopi, plastificira farba i tako dalje. Tako da, eto, to je ono što se trenutno dešava sa Mazdom i gde je Mazda sada. Jedan glavni razlog zašto nisam možda već krenuo sa, da kažem, restauracijom trapa i rasklapanjem delova i sređivanjem, jeste zato što sam prvenstveno imao da učim za pilotsku akademiju i učim i dalje mi je veoma teško da postignem sve, ali se trudim maksimalno da uklopim to. Drugi razlog jeste to što prvo skupljao dosta informacija, skupljao sam kontakte i mogu reći da sam se iskreno oduševio zato što mi je mnogo ljudi izašlo u susret, i ljudi s RX-8-icama i RX-7-icama i starijim RX-7-icama i tako dalje. Ušao sam na forume preko Fejsa i stvarno sam upoznao dosta ljudi iz Amerike, Kanade, Japana, Britanije, Evrope, da bih vratio Mazdu u fabričko stanje. Dakle, moja osnovna stvar koja želim, koji je moj cilj sa Mazdom, jeste da ja nju vratim u fabričko stanje, da svaki deo, svaki šraf bude što više kao što je izgledao 96. godine, da bih mogao da je registrujem i da ne bi izgubilo naravno toliko na ceni. I dobio sam veliku podršku i sa Balkana, i iz Hrvatske, i Crne Gore, i Makedonije, i stvarno svi su se ponudili da pomognu maksimalno koliko mogu. I to je stvarno veliki plus, jedno veliko hvala svima vama i veliko hvala svima vama koji me gledate i pratite. To mi je isto jedna mnogo velika podrška i mnogo veliki vetar u leđa za ceo projekat, jer nije lako, ali je jako.
Evo, prva stvar koju sad počnem da radim, kao što sam rekao, je trap, ali prvo moramo prednji trap, da bismo skinuli prednju traverzu, prednji most, da bismo mogli da stavimo na šasiju, da proverimo dijagonale, da proverimo da li je sve u ravni, da li je sve u vinkli, što se kaže, jer nam je to veoma bitno, da se sve to vrati na meru, da bi sutradan hauba, branik i ostali delovi mogli lepo da se upasuju. Tako da kada rasklopim prednji trap, rasklopim i zadnji, i plan mi je da svaki deo na trapu, kao što sam već rekao, ofarbam u boju. Verovatno neću ići previše šareno. Plan mi je neka crna, zlatna boja, možda žuti plavi detalji, vidjet ćemo još. Našao sam par slika, par primera kako bi to sve moglo da izgleda. Veoma inače interesantan trap, nadam se da ću stvarno već sledeće nedelje početi da ga rasklapam, tako da ću to snimati i pokazati kako sve to izgleda. Sledeće od stvari jesu branici što moramo da odnesemo kod limara, kod Nebojše, da isto proveri sve zazore, da li sve to dobro stoji. I morat ćemo da pripremimo sve za jednu jako kvalitetnu zaštitu koju planiram da uradim na njoj, jer ne želim stvarno da se igram sa tim autom i smatram da za svaku restauraciju auta treba da se uradi zaštita dobro. I jako bi mi pomogla ukoliko bi mi neko od vas javio, bilo gde napisao u komentarima ili javio na Instagram, Facebook, samo da li imate možda neku preporuku za dvokomponentnu zaštitu ili bilo kakvu neku najkvalitetniju za koju vi smatrate da jeste, i da li treba farbati preko toga ili ostaviti sve u crno, koševe i patos odozdo. Tako da mnogo bi mi značile te informacije. Sada da ispričam šta bih ja voleo i kako bih voleo Mazda da izgleda. Prve od stvari, da kažemo nekim onako hronološkim redom, sada kako je budem sređivao i kako to sve financije budu dozvoljavale, jesu što ću morati prvo da ispoliram ove felne mi se veoma sviđaju i lepo stoje na njoj. Voleo bih da stavim odmah distancere, s obzirom da su veoma uski, s obzirom da je veoma uzak trap i ima dosta prostora. Međutim, iskustva su očigledno malo lošija sa distancerima, tako da ćemo vidjeti šta ćemo sa tim da radimo. Kada budem farbao trap, farbat ću naravno i čeljust i imam i prijatelja koji to radi, plastificira čeljust i farba. To ću vidjeti u koju ću boju, trenutno su u plavoj boji i zapravo mi se veoma sviđa to i lepo čak izgleda na crvenoj boji, da malo kontru plava. Voleo bih na primjer da Mazda generalno ima neke sitne detalje u kontra boji od auta. Sa crvenom bojom idu lepo ta svetlo plava boja, doduše ide bilo koja plava boja po meni. Žuta mi se mnogo sviđa, tako da ću vidjeti da će čeljusti možda čak ići u žutu boju i tako sve neke sitne detalje, da kažem, ću vidjeti tako nešto da ofarbam. Što se tiče one plastike iznad volana, to sam našao prijatelja koji će da zalepi to, time se bavi, tako da je rekao da stvarno nije nikakav problem, nije ništa teško. Dobro je, tako da to nema brige. Što se tiče interijera, mnogo mi se sviđa što je crna koža, što je ceo crn interijer i nebo je u odličnom stanju, morat ću samo da operem tepih, sedišta ću morati da presvučem vjerojatno drugom kožom, voleo bih da, to sam video sitne detalje da rade ljudi, na primjer iznad naslona za glavu, da se ušije, na primjer, moj logo ili RX-7 ili tako nešto. To nije mnogo komplikovano, a mnogo lep detalj. Pojas je u boji, to je sada i moderno i popularno, tako da možda bih i to uradio. Volan ne bih menjao, volan mi se sviđa fabrički. Možda nekad u nekoj daljoj budućnosti volan i palicu menjača, ima dosta japanskih fazona koji mi se mnogo sviđaju. I šta bih još volao na interijeru, to su zapravo wuferi u gepeku, tako da eto, to su neke stvari na interijeru koje bih ja volao da uradim. Crvena svetla naravno i isto unutra. Tako da eto, u suštini je to što se toga tiče. Što se tiče motora, našao sam već par ponuda, kao što sam rekao, stupio sam u kontakt sa dosta ljudi iz celog sveta. Trenutno sada tražim najbolju opciju koja mi je da dobijem još par odgovora od nekih ljudi. Ima motora, nisu jeftini, ali moći će to sve da se nađe, da se upakuje, međutim to sve kada dođe, problem je što nemam ništa u motornom delu od dodatnih komponenti, sigurno će faliti nešto, sve će se čekati dugo
Nije jednostavan projekat i trajeće sigurno, ali malo po malo. Plan sa motorom je naravno da ga vratim prvo u fabričko stanje, da ima fabričkih 250 ili 280 konjskih snaga, vidjet ću da li ću uzeti single turbo ili bi-turbo. Zato što bi-turbo je ređi dosta, ima 280 konja fabričkih, ali kažu da je single turbo dosta zahvalniji i da manje crkava, da ima manje problema zapravo. Tako da, u suštini je to što se tiče motora. A za neku dalju budućnost bih voleo da možda nekada uradim jedan V-mount, da je dignem na nekih možda 400 konjskih snaga. Naravno sve to zavisi i od vankela i kako će se uraditi i gde će se raditi, i od novca i financija i tako dalje. Mislim, ko zna šta će biti, ja to pričam tek za par godina. Sad kad sam već krenuo temu tu šta ću za par godina, moj neki konačan izgled, onako da kažem za 2 godine, 3 kako bih volao da izgleda, jesu Volk Race T37 felne, zlatne boje. Voleo bih haubu sa škrgama preko, V-mount na motoru, malo veći spoiler što je na Type R Mazda RX-7, okrugle štopaljke sa okruglim svetlima. To su japanske štopaljke za japansko tržište, to će biti malo teže nabaviti sigurno i retke su dosta, ali naravno pričam sada o nekim mojim lepim snovima. Kao što sam rekao za interijer, to je mislim skoro realno i moguće uraditi, svakako. Naravno zatavljena stakla i voleo bih da stavim za početak Gevinde, KV2 ili KV3, vidjet ćemo i to šta će biti u ponudi tada. Ili čak možda neko vazdušno vešanje koje, tako da mogu da ga vozim i pulicama, da bude mekan i da može da legne skroz na pod, što mi je san snova da imam to na autu. Međutim, onda neće biti, da kažem, za stazu, a opet bih s jedne strane volao i da provozam Mazdu po navaku. Ima tu 1001 varijanta, 1001 stvar koju bih ja volao da uradim u suštini. Tako da, eto, to je bilo u suštini to. Što se tiče boje auta, to mi je najčešće pitanje i to, mislim, vidite i svi imam, ova Mazda RX-7 je crvene boje, FD je crvene boje, mamin auto je crvene boje, sestrin auto je crvene boje, Fiat je crvene boje, tako da u suštini, mislim, Mazda će ići u crvenu boju 99,9%. Međutim, ukoliko budem našao nekad slučajno taj veći spoiler sa Type R-a, bih možda prefarbao kasnije u žutu boju, ne znam tačnu oznaku sada. To je čuvena Mazda RX-7 iz Initial D-a, anime crtača, da kažem, anime filma zapravo. Tako da bih volio da je možda uradim i u tom nekom fazonu. Morat ću da odlučim, imam nekih više pravaca gde bi volio sve to da ide, ali naravno jedno po jedno. Tako da, uskoro idu klipovi, sređivanje trapa. Evo ovako ukratko, kakav je plan sa garažom i šta bih volio u garaži da uradim. S obzirom da vidite da sedite, nisam još zabacio Garage Build 2, jer nije još ni napravljen klip do kraja. Zato što moram još malo da sredim. Kao što vidite, stavio sam pozadi već plakate, neke čestitke, sertifikate, pohvalnice, zahvalnice koje smo dobijali mi kao Auto Mika i tako dalje. U suštini, i imam sada još mnogo slika i svega koje ću da okačim i želim ceo zid da ispunim. Mazda ostaje tu gde jeste, vratno ću samo mali razmeštaj da napravim, da još malo je skupim, da napravim više mesta na radnom stolu, gde ću uraditi ceo trap. Stavit ću ovde police, braća su uvek tu, da stavimo police i onda ću odavde da snimam samom rukama kako budem radio. Nabavio sam i neki alat nov, tako da, eto, u suštini, doneo sam i sto, radni sto, stavio sam klimu, da bude toplo sada preko zime, morat ću vjerojatno i još neku grejalicu, sto, tu su časopisi, znači imam 1000 časopisa, top speeda, još vamo imam u kesama. Plan mi je to da sredim, videli ste ovde Auto Mika, veliku zastavu, i voleo bih da sve to ofarbam u crno i da stavim i tepih i sve bih voleo i namešti, neću priču, kako kaže Mirko, neću priču. Tako da u suštini to bi bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali i ide verovatno sledeći klip Garage Build 2. Hvala puno na gledanju, pratite me, pomozite me, podržite me u ovim projektima, a mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao!